Glavna i osnovna delatnost porodice Živković je stočarstvo i proizvodnja hrane za stoku, dok je dodatna usluga transporta i sabiranje mleka za potrebe poljoprivrednog kombinata Zlatibor. Trenutno imaju 20 krava i 10 bikova. Godišnje isporuče oko 110 tona mleka. Svo mleko ide u otkup, ne radimo preradu mleka, samo za svoje potrebe, koliko treba sire i kajmaka za domaćinstvo i radnike, a preradu ne, jer to iziskuje dodatnu radnu snagu, dodatne kapacitete neke za tu preradu, da bi se to ako se radi na starinski način, ja mislim da tu više nema neke priče, i ta količina mleka od 20 krava ne može se preraditi u sir i kajmak čisto na starinski način, znači tu mora da imaju faktički kao mini mlekara. Iako je vanredno stanje, otkup mleka nesmetano se obavlja. Većina mlekara nije menjala cene, ali ima i drugačijih primjera. Naša mlekara ne. Naša mlekara, mi mleko svo predajemo i vršimo transport za PK Zlatibor, poljoprivredni kombinat Zlatibor. Oni otkupljuju sve količine mleka i dalje bez restrikcija i bez skidanja cena, moram da naglasim. Ali čuo sam po terenu i od kolega da su pojedine mlekare skinule, a imamo i na internetu da vidimo tamo neke smešne klipove gde se ljudi kukaju, ne znam šta će rade, skinuli su cenu na po 8 dinara po litru, iako su imali neki 25 dinara, skinuli su linearno 8 dinara, tu neke manje mlekare. Bavljanje poljoprivredom nije lak posao, dobar život moguće samo za mnogočlane porodice, smatra Živković. Tu lagodnog života nema, normalnog života može da bude, ali mislim da samo čisto poljoprivredom da se bavite i da normalno živite, da normalno funkcioniše porodica, to je, ja mislim, samo moguće u mnogočlanim porodicama. Gdje ljudi sami iz kuće će moći da odrade sav taj posao i pripremu hrane i mužu i čišćenje i hranjenje. Bukvalno ceo krug da sastave sami, da ne moraju da plaće dodatnu radnu snagu, mislim da može korektno da se živi. Živkovići su zadovoljni cenom mleka koja je na snazi poslednjih godina, ali samo ako se bavite proizvodnjom na veliko, kao što je to njihov slučaj. Država daje i subvencije po grlu, ali se do tog novca dolazi uz dosta muke i papirologije.